Danas vas vodimo na samu ivicu jedne stare zelene šume, tamo u kućici sa crvenim krovom i prozorima, koji uvek mirišu na tek ispečene kolače. Živela je jedna hrabra mama koza sa svojih 7 malih, nemirnih jarića. Bili su to najveseliji drugari na svetu. Po ceo dan su se igrali žmurke, skakali preko potoka i slušali mamine priče, ali duboko u mraku guste šume iza starog šupljem hrasta jedno oko je stalno posmatralo njihovu kućicu. Bio je to Vuk. Hajde da vidimo šta se desilo onoga jutra kada je mama koza krenula u nabavku, a jarići ostali sami. Da li su bili dovoljno mudri? Mili moji, mama mora do pijace, reče mama koza. Čuvajte se Vuka.